vrlo, za vrlo kratko vreme ili vrlo brzo je nekako se krenula da budi priroda i mi smo u jednom kratkom vremenu, možda za nekih 5-6 dana dobili velike obaveze i veliki posao. Moramo intenzivno raditi sada na košenju travnjaka, bila je sadnja cvetnog rasada, već vidimo u gradu prelepe lale koje polako nestaju, pretvaraju se u bukete i poklone, ali svakako da naša radna jedinica Zelenilo sad ima puno posla, dakle ići će sadnja novog cvetnog rasada, išlo je urezivanje stabala, sada ide intenzivno košenje travnjaka, za koji dan verovatno i zalivanje, pošto će to biti potrebno. Tako da, eto, Zelenilo ima dosta posla u ovom periodu, ali ono završit će ga uspešno.